Lepotančica, vaspitačica, knjigralište. Kažu, na zemlju je došla sa meseca, odrasla osoba koju su čuvala deca. Bila je malo rasejana, bila je mnogo nasmejana. Gunđala je na štošta sa ove planete, jedno je bez zamerke volela kao svako dete. O životu nije mnogo znala, to bi deca iskreno priznala. Oni bi zato odmah postali veliki, a ona sasvim mala. Onda bi je grlili, zatim bi je češljali, savete joj delili, učili i lečili. Zajedno bi crtali, pa bi malo skitali, pa bi se ušuškali, pričali i čitali. A što se tiče vaspitanja, vaspitala su je deca da sanja, da nikada nije dosta igranja, pevanja, smejanja i skakutanja. Kada se vrate mame i tate, od srca im pohvali svu decu i pođe kući ka mesecu. Usput gunđa na celu planetu, ali izuzme decu, tu čudesnu decu, najbolju na svetu.